Odmah ga tu i drugi iza. Odmah drugi iza i odmah ljude. Sve u redu, bravo dečki, bravo. Odlično. Samo sip, samo sip. Gospodin, hoćete malo... Odmah iza, vrata je Idemo unutra. Mi ćemo ovaj treći. Neko će ljudi. Idemo da vidimo samo kako on živio prijatelj. I treći nam je plinski, baš dobro. Da, okej. Mi ćemo plinski. Šerce Bog. Jesi upangila vaš kako je gospođa? Muče krađe, znam i mene muče. I dići li malo da se uređuju grobnice? Da dignemo pristojbu. Pristojbu, da. I ulaz u HNK je... Ali još baš počinju raditi. Hoćemo mi tamo napred? Može, ajmo mi napred.